Zdravo svima! Zdravo svima! Ja sam Nađa, ovo je mama. Ja sam mama. I ovo je naš auto Modi koji je odlučio da nas izda. To jest, malo smo mi njega izdali jer smo mi neodgovorne seljanke, fali mi nokat. Koje... Nema njemu, nismo ga mazili. Nismo ga vodili kod lekara na vreme. I on je odlučio da sad više ne želi da se pokrene. Jel da, bukvalno dete, Modi, strašno. Jeste, Modi. Baš. Što si sad se ne ljutimo mi na tebe, što se ti ne ljuti na nas. Uglavnom, ali izgledamo kao nenormalne kako pričamo, ali da objasnim. Ovo smo se znervirali. Da objasnim. Sad kad smo vas postavili na ovaj stalak, zanimarite moju bubuljicu koju sam od stresa sad upravo isčapala. Šta se dogodilo? Mama je došla... Sada nećemo da se nervira. Mama je došla u mene u školu. Da. I onda je stala na sred parkinga moje škole i više ne mrda. Nisam ja, Modi je stao i neće da mrda. Otkazala mu desna zadnja noga. Istina. Zablokirao je točak, zato što... Su crkle kočnice. Da. Koje nam je on dao znate. Da, pokaži smo mu kupili lek, samo nismo dale, bre. Jeste, čekaj. Kupile smo mu lek, ljudi moji. Kupile smo mu lek. Ali majstor nije dao. I ovaće, mama, sad smo se parkirali na mesto gde smo trebali da odguramo moj dio. Ne smijem da ga diram zato što je točak zablokirao. Evo, to su kočnice, zadnje. Zadnji desni točak je zablokirao jer je kočnica otišla. On je malo se žalio da ga boli ta noga i mi smo išli da kupimo lek. Malo se drama, mam, mi smo ignorisla. Kao, odvrni muziku da ne čujemo. Čekaj, stani. Šta sam sad počela da... Uglavnom, kupili smo ove plakete za kočnice koje treba da se zamene. Plakete su kočnice. Pa to smo kupile i nismo zamenile na vreme i sad je odustao od života. I mi sad sedimo ovde i čekamo da nam se neko javi. Zvali smo majstora. Koji je rekao, zovem vas za minut, u nesreći sam. Nije nas još pozvao. Zvali smo Marka koji je na 3 sata odavde, tako da ne može da dođe. Zvali smo Slađu, Markovu mamu, koja bi žena trebala da je tu, ali ona je na svojoj terapiji i ne može da dođe. To jest, nije se ni javila još. Koga smo još zvali, pa se nije javio? Ko se još ne javlja? Zorana i Draganu nisam zvala, ona mi daleko, neću da potenciram ženu. Sad razmišljamo koga da zovemo da dođe po nas. Ali strah nas da Modi ovako stavimo na sred parkinga, bukvalno automobili su okolo, hvala Bogu mogu da izađu jer mama stala na pola. Da. Užas. Tako, divno nam je, malo smo odlučili da se javimo. Rekit ćemo vam posle što je bilo nadalje. Update kasnije, hvala mi još jedan okad, zanemarite. Kaže mama, ugas mi telefon da se ne troši baterija, ja krenu da vezim, kaže, ma ja vidim nešto mi fali, daj da pustimo muziku. Ajde da pustimo muziku, mama. Ovo mestašce je ko rođeno za nas. Upravo sam slobodila, znači samo ovako da odem u rikverc. Mama, mrdaj vola, ja ću guram. Kako je da guram ovaj auto, ne razumem. A si mrda? No. A mama je skao koručnu. Pa, promeni kameru. Stoji na mrednju. Mamo, gaci, šta? Prvo. Ne, prvo obrni. Da, da učim mamu kako se koristi telefon. Otišla sam da kažem ovim ljudima iz security-a za šta se dogodilo i da ne možemo da se mrnemo. Jel nije problem da ostavimo auto, da odem u kući? On rekao, mora da ode kolega da proveri, ali trebalo bi da nije dao sam vam broj telefona ako treba da me zovu. Možemo da dođemo s majstorom. Do 10, do pola 10. Do 9.30. Pola 10 uveče. Da se javimo kad dođemo.
Onda me majka ovde nervirala što se kuvam vrelo, mi je debel mi džemper. Što ne skineš džemper, jer sam videla da je jutros oblačila majicu i posle džemper. I ja sad kažem, pa spusti taj džemper, imaš majicu ispod ona, hop, ono što ipak nema majicu. Nema majicu. Kako tu nisi mogla majicu ispod, nema vrućinu. Vrelo mi je, kuvam se, znači nema, ja živce vodim brucom do drugog grada, pa do trećeg, kada se vraća kući, ne šanse. I da se penjem uzbrdo uz našu rezidenciju, si bolesna. Umremo, bre. Pa kako ćemo? Če čekamo se neko jade. Idemo da legnemo, spavamo u krevet. Čekam. U krevet, u kola. Mama ne zna kako izgleda Tesla, očigledno, jer smo pozvali taksi. Ne znam, nemoj da me nerviraš. Pozvali taksi i sad čekamo. Eno ti Tesla, gledaj. To je Tesla. Da piše, ali je L. Eno nam ga taksi. Ajde da ga zaustavimo. Ona je umrla od sveha, što? Što ima bombone? Šta ti je smešno? Pa uzmi. Pa to i jeste za to, mama. A inače, upravo sam naučila mamu kako se otvaraju vrata na auto. Vi kako lep krop. Gledaj kada se nabije. Zakočio je u mesto. Pa zato što se zagleda sa strane grada u futbalski teren. Šta ćeš da ideš da ješ futbol? Zamisli, mama sad mi kaže ne, neću. Šta ti kaže? On, da mi odgovori, da me razume. Pa moja mama i ja da mama pregaže i to je moj pričao, znaš nešto. Pa nismo ništa razumeli. Tako je, fine smo. A ta se sprda mamu kako priča o ovom autu. Kaže, snimi ovaj tablet. On je dodao taj tablet, sad ću mu pokažiti. Što sam bezobrazna? Pa jesam. Uopće se nisam iznenadila. A baš je wow. Da, da. Ne, krumi je ekstra. Bravo. Čekaj, ovako ćete snimka. Od daleko. A što neće da se smanji na 0.5? Zamisli kad je sunce. Zalazak sunca gledaš kroz plafon. Da. A lijepi su i opet. Jako nam je žao Modija, što smo morali da ga napustimo i da ga ostavimo. Samo privremeno. Vratit ćemo se mi po njega, da sigurno mi. On više ne može da se kreće, jer mora doktor do njega da dođe. A doktor se ne javlja? Sos. Što? Sos. Aha. Sos medikal. Hitno. Daj. Strašno. Kako da je ovo? Kao napolju sam šeta. Stvarno, kao da nema ništa. Karla se ne. Nisam mislila da je toliko blizu. Ispraviš čovjek. Strašno. Ima da nas izbaci. Ovako. Ne, ovako. Eto. Ajde uđi i ti u kadar. Kao letimo. Čekaj ovako. Da bi si ne vidjela te nokte. A mama, gde tebi fale nokti? I koji još? Pa taj ovako da ti pokažem samo njega. Vidite kao mi. I meni pazno. Neće nikako da mi napravi. Zvrši rekao tri tipa. A ne, ovaj će da mi se isto skine, vidiš tu mi se sve izvoli. I sad ću ja to da skinem i ti što pazno da mi napraviš. Ne mogu, imam ga maći. Molim te. Mama, meni fali zvonak, te ja razmišljam svoje da skinem to tako. Pa da, ovo će mi crkne ako mi ne staviš. Će i crkne nogat. Da, jer pogotovo kad imam to, pa maš. Skine. Šta još da kažeš, mama? Stigli smo u kuću. Kako si otvorila vrata? Izašao je gospodin vozač da mi otvori vrat. Izašao čovjek da otvori vrat jer nije znala da otvori se. Nije tačno, čim smo stali, ti si krenula da izlaziš, on je odmah čovjek izašao da mi otvori vrat jer vidio da se ja gospođa. Ma baš. A inače ovdje su moji sveže skinuti nokti. Od nervoz. Hajde otvori. Hajde pijemo kafu. Hello! Hello! Kučiki! Mačiki! Nema više Modi! Ima bre, Nađa, nemoj da si zaprostila s njim što si bezobrazna. I? Sam rekla da ću da jedem moje krastavce. A igrica je de-stres. De-stres? Ali ovo su najbolji krastavci na svijetu. Tako je, ovo se zovu, ovi ogromni kornišoni. Ogromni kornišoni. I rekla mi Anđela, pomislit će da sam trudna što jedem kornišone, a ja uvijek jedem kornišone. Pa ja kad sam bila u tvojim banjama, ja sam kornišone sam obožavala. Badi se, ne ljudi. Gdje si, Benji? Sad ćemo da odmorimo malo mozak prvo.
sedi malo, popi. Da vidimo da će neko da nas pozove među vremena. Da. Ne, ja ću da jedem kolač, pa ću da dremnem, pa ću pijem kafu. I ja ću isto. Ovo pa dremnem, pa te uradim. Dogovor. Onda radim, Anđe. Okej. Okay. Anđela, znaš šta nam se desilo? Klip ću ovde, majka. Šta? Desilo se to s ovim. Desilo se to da nas je Modi ostavio i ostao kod mene u školi. Kako? Točak mu se zaglavio, kočnica mu zabagovala i više se ne kreće. Ugađam stazu. Gledaj, Pati, cijel imaš nešto ti izjaviš? Šta je rekao čiha majstor? Nako? Benji, ostavi ga. Nako? Mm. Daj ti rubavi. Nađo. Nako. Rubavice moje. Čekaj se. Nemoj da snimaš. Da, to. Ajde pijemo kaficu. Idem pričamo šta je rekao čika majstor. Zvao je, najzad. Samo da znate. Bah. Vidite ko je došla po mene, da me sutra vozi u školu i da me vodi kod sebe jer je išao deo auto. Modi je ostao parkiran na sred parkinga, Marko. Odmara. Jeste, imi smo to rekli. Tako da, ljudi, sigurno. Tako je, završit ću vam ovde video. Snimat ćemo novi video šta se dalje desilo, ali rekao da vam izbacim ovu interesantnu situaciju, tako da, ljubim vas.